sanıyorsun. Đus je rešio sljedećeg dana, posle onog burnog napada u Shopkins radnji, da dođe i da se pomiri sa Shopkinsima. I tako je on došao, seo, a Shopkinsi stvarno su cenili to što je on uradio. Lepo su se svi poređali i sad će oni da se predstave. Ja sam srećna mlijeko i svako ko me prospe i ja nisam tužan, nego sam srećan, zato što volim da me curim, zato što onda svi pomisle da sam mlijeko, a kad ne curim, onda misle da sam jogurt. Ništa ti ne brini, mlekce, ja te volim i ja ću stalno da te pijem. Dobro, hvala. Nemoj da si tužan. Nisam. Ja sam mali srećni sakić i ja noću krećem u školu, a danju budem ovdje i radim. Bravo, sokiću, bravo. A ko si ti? Ja sam lizalica, volim da se šminkam. I svaki put kad kažem neku rečenicu, ispozim se. Baš si smešna lizalica. Ja sam bundeva i kad me neko hoće uzeti, ja, ovo je moj drugar kokos, bacim ga i udarim ga u glavu. A ti nisi luk. Ja sam mislila da si luk. Nisam i ja sam kokos. I uvek me mešaju sa lukom. I jako smrdi. A ko si ti? Baš lepo izgledaš. Ja sam šlag, deca me vole. Ja mogu da popravim kolače, one koji se pokvare, i ja ih namestim sa šlagom. Bravo, šlagiću. Ja sam šećer i ja deci kvarim zube. Kvariš zube? Pa nemoj onda da neću da te otvorim. Ostavit ću te tako zatvorenog. Ali vole me. Samo malo stave. Ali ja tako samo stavim. Ko će puno, ja se zadustavim. Ko je to? Ja sam Afim sa borovnicama. Volim da skačem po svima. Dobro. A ne po ljudima. Dobro, izvinite. Ja sam rođendanska torta. Ja obožavam rođendane. Voliš rođendane, a imaš i svećice. Koliko imaš godina? 2, 4. O, bravo. I koji još ostao? Je li ima još neko? Ko je to? Ja sam sendvič za školu. Sendvič za školu, bravo. A ko je ostao na kraju? Ja sam brokoli. Volim da sviram zaspevani brokoli. Na. Bravo. Pa drugari, jako mi je drago da sam vas upoznao. Ja uopće nisam imao pojma ko ste vi, šta radite. Tako da izvinjavam se, ja sam se stvarno izgubio i zagubio u vašoj prodavnici. Juče kada sam htjela da kupim one prasiće, ja sam mislila da to stvarno sve može da se kupi i da se jede. A ona radnja nije za kupovanje. Pa nisam. To je samo jedna zgrada. Ali i prodavnice. Ostalo. Pa tu je samo Kobojagi prodavnica, a ja, eto, vidite, meni žena rekla, idi kupi, ja uleteo prvu radnju, a ono, vi, hvala drugari što ste me naučili na ovim lepim stvarima. I sljedeći put. Zdravo! Zdravo.